Žandarmerija je duže od 7 sati podvodnim kamerama i sonarima pretraživala ovaj deo Drine između Badovinaca i Salaša Crnobarskog na mestu gde je dečak sinoć nestao. Međutim, ovde ni dalje ništa nije pronađeno. Naime, nestanak dečaka prijavljen je sinoć, a roditelji kada su se vratili iz Nadnice, primetili su da dečaka nema i uputili su se prema reci gde on povremeno odlazio kod svog deke. Ovde su zatekli na jednom mestu bicikl, a na drugom njegovu garderobu. I tada je prijavljen nestanak kada je i policija počela pretragu ovog terena oko reke, ali i same reke. Inače, ovde je veoma nepristupačan teren, do reke je veoma teško sići, a vodostaj je visok za ovo doba godine na pojedinim delovima, otprilike gde se i kopa šljunak. Tako da sve to otežava pretragu, ali se postavlja i pitanje da li on zaista nestao u reci ili se nešto drugo dogodilo, i to će utvrditi istraga.